Evo, dragi moji, još jedan zdrav doručak na moj način, pa u daljem videu vidite kako sam ja ovo napravila. Dobro jutro svima. Evo jedan doručak od mene danas, koji ja sebi spremam, pa hoću da pokažem i vama. Pa sam evo ovako sve lijepo pripremila da vi ovdje vidite. E sad, ovaj doručak je jako dobar koji ima problema sa kostima, pošto ima susam. Ima puno minerala, ima puno vitamina, vidjet ćete i sami. Kažu da je jako dobro za, čak i za bakterije, za viruse, za kandidu koji ima, dobro, hvala Bogu, nemam, ali kažu da je jako dobro zato što su masline ili olive su jako dobro za to. Paradajz isto pogotovo. E sad, avokado, i sami znate zašto je dobro, to da ne pričam, ali u ovaj doručak i možete, a i ne morate avokado da stavite. E sad, za ovaj doručak je potrebno, kao što vidite, ja sam jučer kupila, evo sad sam otvorila, crne olive ili masline sa košticama. To ću poslije da izvadim jednu teglu da stavim. Inače su iz Turske, ja mislim, jako su lijepe, jako su ukusne. I ja sam izvadila koštice, kao što vidite, i 15 komada ovdje imam. Ali su stvarno ukusne, samo tako. Potrebno mi je laneno seme, koje je mleveno, koje, kao vidite, ja sam već samljela. Evo, laneno seme, znači, koja sam samljela. Samljela sam isto i ovaj u blenderu susam. Evo, vidjet ćete posle koliko će trebati. To ja u blenderu onako samo malo ga samljenjem i to je to. Znači, susam isto ide. Onda je potrebno tofu koji je dimljen. Ja najviše volim ovaj dimljen i ne znam zašto, ali on mi je toliko ukusan. Daje mi neki ono poseban ukus. Šta da vam pričam, baš je onako ukusan. Potrebno je 2 do 3 paradajza, vidjet ćete koliko vam bude trebalo, koliko možete pojesti naravno. Treba je 1 čen belog luka i potreban je avokado, rekla sam vam, ako hoćete, a i ne morate, ja ću ga staviti možda malo pored. I potrebno je hleb, evo kao što vidite ja imam ovdje ovdje se kažu bretkene u Njemačkoj, uglavnom ja sam to već rasekla i ovako ću da stavim. I onda ćete vidjeti zašto sam ja to tako stavila. E sad idemo. Šta radimo najpre? Najpre ćemo u ovu moju spravicu, moju mutilicu, kako ja to kažem, najpre ćemo da stavimo ovdje, da pomešamo ovo sve ovako. Znači stavljamo masline, stavljamo ove tofu, samo što ću tofu malko da presečem, da bude malo sitnije, da se brže to samelje. Evo ovako, stavit ću ga unutra. Znači samo malko da je sitniji. Stavit ćemo unutra isto beli luk. Isto ćemo ga malo usitniti. Onda ćemo da stavimo tu, evo ja ću vam pokazati, znači jedna meru ću vam pokazati tako da znate. Ide, ja mislim da ovdje ima jedna kaška, ja sam izmerila pre nego što sam počela da meljem, ali neću cijelu da stavim. Evo ovako. Pola kašike susama mlevenog. Pola kašike susama mlevenog. I stavit ću isto tako jednu kašiku ovako mlevenog lana. Možete da stavite čak i čija semenka, ako nemate lan, nebitno je skroz. Kažem, izvinjavam se, nešto me grlo zezaju za jutros. E sad ovo samljemo, isitnimo ovo tako i onda ćemo pokazati dalje kako ide. Ajde vam sad ne brundam s ovim, mislim nije to brundan, ja to samo ovako vučem. Samo mi treba malo više snage. I evo ga, sad pogledajte, napravila se kao jedna, možda da sam malko duže, da sam još ovaj, kako se zove, da sam usitnila ga, bilo bi onako kao krem. Ali ja nisam htjela, ja sam htjela malko da bude ovako. A vi možete napraviti kako vi želite. Znači sad sam napravila tako kao neki krem i to ću sada, samo malo. E, ne, najprije ću ovo, joj, ja bi da pokažem sve, a nisam pripremila. Paradajz, znači kako sečavam paradajz? Ja obično sečam ovako na neke ove krugove. Evo, možete da vidite. Otprilike tako. Ako imate malo isto, u stvari kako vi želite, vidjet ćete samo kako ja to napravim sada, samo malo. Evo ovako, znači sada mi je važan hleb.
Stavit ćemo ovdje hleb. Evo tako. I sad ćemo najprije sa ovim da namažemo. E sad šta ćemo najprije? Mislila sam najprije da stavim paradajz, ali sam se predomisla pa sam htjela ovako da napravim. Znači avokado. Avokado možete da napravite dole kao premaz preko hleba. To sam već pokazivala kako ja pravim ovaj doručak sa ovim avokadom. Malo ovako premažete samo, ajde da on ne dulje, i malo posolite da on ne dulje video. Eto tako, sve sam premazala. Sad preko ovoga samo malo stavimo soli. Malo samo tek. Eto tako. Onda stavljamo paradajz. Ovako. Možete samo jednu šnjetu, ali dobro. Možete koliko vi želite. To je nebitno skroz. Ovako. Znači, bio mi je potreban čak i jedan paradajz i po. Jedan i po paradajz. E sad, isto paradajz posolimo da ne bude bljutavo. E tako. I sad ovo, samo dozgo ovako. Joj, što sam prosula. Ovako. Ovo je, kažem vam, bombastično koliko je zdravo. Evo ovako. Vi čak kažemo, ako nećete avokado, ja volim avokado. Mislim, svakog jutra ga skoro jedem, tako da mi, ako ga ne pojedem, nekako mi nedostaje. Onda moram u toku dana ili u salatama ili ne znam nija. Avokado je jako zdravo. E, ali kažem, ako nećete avokado, to sam počela da pričam, vi možete samo jednostavno ovo što smo napravili, samo namažete na hleb i paradajz stavite i vidjet ćete koji ukus. Strašno, strašno dobar ukus. E, tako. Sad ću ovo malo još da doteram. Za snimanje prve slike mora ovo malo da se sredi još. E, tako. Super. Doručak je prva liga, vidjet ćete. E. Ajde, ovo ću poslata, nije bitno. Eto toliko, dragi moji, još jedan doručak od mene. Nadam se da će vam se dopasti. Ako vam se dopadne, ako napravite i ako vam se dopadne, molim vas napišite u komentarima, jer ja volim da znam da li je vama sve to super što ja pravim. Eto pa zbog toga. Ljubim vas i pozivam do sljedećeg puta, šta da vam kažem. Ništa drugo. Budite mi zdravi, srećni, veseli i sve naj vas želim. Ajde, ljubim vas, ćao!